Kickboks klub Pirot i bokserski klub Pirgus zajedničkim snagama organizuju božićnu školu boksa i kickboksa. Iako će mnogi reći da to baš i nisu sportovi za decu, u školici je 20-ak polaznika. Ima i devojčica i dečaka. Zovem se Petar Minđić, imam 10 godina i izabrao sam školu boksa da bi naučio nove borilačke veštine. Planiraš i da nastaviš ovde da treniraš u klubu? Pa možda. Su interesanti časovi, je profesor strog? Jesu interesantni i nije profesor strog. Ja sam Nikolina Tripković i hoću da naučim neke borilačke veštine. Ovo teško za devojčice? Pa za mene baš nije. A je toliko interesantno da možda jednog dana i nastaviš da treniraš? Pa možda. Možda, a pretpostavljam da ovo može dobro da dođe za samoodbranu, svaka veština je dobrodošla, pretpostavljam. Da. Ja sam Novak Minčić i dolazim u školu boksa, pokušavam da ispravim što više sportova svake godine. Jesi trenirao nešto do sada, šta ti je najinteresantnije? Da, fudbal, treniram već par godina i golman sam i to mi se baš sviđa. A kako ti se sviđa ova božićna škola, kažeš, možete da probate mnogo sportova? Pa da, meni je ovde super i pokušat ću da ako stignem, imam puno obaveza već da idem i na školu boksa ako mogu. Sa decom rade iskusni treneri, jedan od njih je Predrag Ranđelović. Imamo oko 20 polaznika, ovo je i boks i kickboks klub, boks klub Pirgos, kickboks klub Pirot. Imamo baš zadovoljavajuće interesovanje dece. Radimo početničke tehnike jer oni se tek upoznaju sa ovim sportom. Upoznaju se, uče sve udarce od početka i na kraju naravno radimo što je osnova snaga, radimo istezanje, sve što je vezano za sport. Škola boksa i kickboksa traje sve dok traje raspust. Treninzi su svakog dana od 10 do 11 sati u maloj sali hale Kej.